Odbojkaški tsunami, radost je iz Yokohame preselio, možemo da kažemo, u Srbiju. Doleteo. Pokrenule su ga naše odbojkašice, evropske i svetske šampionke, olimpijske vice šampionke. Mnogo je zemalja na svetu koje više imaju klubova nego mi u suštini igračica, ali ipak to nije dovoljno. One su tim, porodica, raduju se, tuguju zajedno, žive za odbojku. Svetsko zlato stiglo i u naš studio. Sa nama ovoga jutra Teodora Pušić, libero našeg tima. Teodora, čestitke, dobro nam došla i hvala što si sa nama u studiju i pored neprospavanih noći, možemo i tako da kažemo. Hvala vama puno na pozivu i hvala na čestitkama. Stvarno stižu čestitke sa svih strana. Od kad smo završili tu utakmicu, stiglo je bezbroj čestitki, što po društvenim mrežama, što ovako. Ljudi zovu, čestitaju od predsjednika, preko svih ostalih. Stvarno dobili smo dosta čestitki. Juče na aerodromu doček je bio spektakularan. Posle toga nam je naš savez priredio i u hotelu u Mladost. Tako da je bilo stvarno fantastično. To smo i videli malo delić atmosfere. Sad, sigurno niste spavali ni tokom puta, ni kada ste stigli u Beograd. Adrenalin 100% drži i održava vašu energiju. Znate da i večeras od 18 časova treba da budete onako svetle tačke kao što jeste. Za nama kreće od 4. Mi imamo prijem kod predsednika pre izlaska na balkon. Svakako da adrenalin drži, dosta ljudi kaže da mi u stvari nismo ni svesni ovog uspeha, zato što je i ovo najveći istorijski uspeh u našem odbojkaškom savezu. Je prvo zlato od kad postoji naš savez. Pre ovoga je ostvaren uspeh 2006. godine, što je bila bronza. Sada 12 godina nakon toga je zlato. I evo, možemo da se dičimo ovoj medaljom narednih 4 godine, pošto svetsko prvenstvo ide na svake 4 godine. 4 godine. Objedinili ste, dakle, i onu evropsku titulu, jel tako, sa tim zlatom, što takođe nije lako. I to ste pokazale. Interesantan detalj, ovih dana pričali smo dosta i o, kako bi to rekla ona, moj drug i moj cimer, odnosno cimerka, na dodeli medalja jeste obukli zaista dres od vaše cimerke i to je jedan lep gest da je podržite, njoj je sigurno bilo najteže u tom trenutku. Jeste, znate kako, mi smo, danas je 22. oktobar, mi smo se okupili 23. aprila, što je 6 meseci, smo zajedno, konstantno imali smo dosta, ovo je ona kruna za koju radimo, ali mi smo pre ovog imali još takmičenja. Bojana Milenković je od 23. aprila sa nama i eto, desi se, to je sport, desio se to što se desilo, ona je operisana, ali je tu sa nama i svakako mislim da je, naravno, da je zasluženo potpuno i njena medalja i njen dres. Ja sam samo to onako, dok sam je pakovala, taj jedan dres onako krišom uzela da bi imala za ovo najlepše što je bilo. Što znači da se predosjećala i ovo što će se desiti. I na svu sreću ni Bojana nije skinula osmeh s lica. Sanja malo pre reče, ti si rekla, 4 naredne godine ćemo se dičiti ovim zlatom. Mislim ne 4, mislim ceo život, jer će ovaj uspeh ostati zapisan u istoriji srpskog sporta. Da, svakako, nisam se lepo izrazila, ovo je istorija u stvari. Mi smo ispisali istoriju, što je stvarno, mi trenutno, bar ja, nisam svesna još uvek toga, možda će s godinama ili za par meseci to doći, ali svakako da je ovo istorija, ovo je nešto neverovatno. Od ovoga postoji samo olimpijsko zlato, je veće u kolektivnom sportu. Mi već imamo srebro, tako da se nadam da prizovem u Tokiju, koja je sledeća olimpijada, zlatnu medalju. Mi smo se jutros i na neki način našali, evo može Teodora to ide pogleda, dakle, nazvali smo odbojkaški tajfun. Dakle, nešto što... Šta si se našali, potpuno si bila sa njom pravo, apsolutno. Ali pokorene su, pogledaj koje sve zemlje i na kraju, evo, i Japan i Holandija su poražene, na kraju se smrklo Italiji, a svanulo je iznad naše zemlje, odnosno iznad Srbije. I zaista vas se mnogi i komentarišu kao prirodnu nepogodu za ove zemlje, je li tako? Kako vas sluša Terzić? Sa druge strane. Pitajte to njega, mogu bi onda gostuje ovde. Šalim se, stvarno imamo, što krasi ovu ekipu, to je dobra atmosfera. Mislim da ono što se kaže, sportisti, mi medalju osvajamo na treninzima. To je taj rad koji se ne vidi, a na takmičenju samo dođemo po tu medalju. Ne mogu reći da je slučajno ovo, svetsko zlato je svetsko zlato, ali smo stvarno mnogo, mnogo radili. 6 meseci rada je
stvarno dosta. To samo sportisti znaju. Da prokomentarišemo samo finalnu utakmicu. Dva seta koje je Srbija dobila, ubedljiva. Dva seta koje su Italijanke osvojile, malo manje ubedljiva, bilo je tu problema. Međutim, peti set, što reče jutros doktorka iz hitne pomoći, ko je preživao peti set, taj i svaka mu čast. Kako ste ga vi preživele i doživele na terenu? Isto jako emotivno. Igramo poen za poen. Mislim da je utakmice pre svega bilo pravo finale. Mi smo do finalne utakmice završavali u 3 ili 4 seta. Finale je bila prva za nas utakmica koju smo završili u 5 setova. To je bilo i onako i dramatična završnica. Stvarno, kada se igra poen za poen, Italija je stvarno dobar i protivnik, imaju dobre pojedince, naravno. Ali s druge strane, tu smo i mi, da kažem, velesila u odbojci. Tako da, to je bilo neverovatno. Jedan poen oni, jedan mi, cela klupa, stručni štab. Bilo je dosta naših ljudi, to treba da pomenem, stvarno. Imali smo dosta veliku podršku na tribina tamo. Na tribinama u Japanu dolazili su ljudi iz Japana koji rade, naši ljudi, dolazili su ljudi iz Kine, neverovatno. Mislim, Kinezi navijaju za Srbe i stvarno je bilo dosta ljudi koji navija za nas. Bila je puna hala. Ja mislim, 10-12 hiljada, nisam sigurna koliko prima hala, ali puna hala, emotivno. Ambasador nas je isto također podržao iz Japana, naš ambasador u Japanu. Tako da je bilo dosta ljudi, bilo je sjajna energija, sjajna atmosfera. I mislim da ste videli, mislim da se delić toga može videti i osetiti preko ekrana. Je li istina da je neko jagnje stiglo iz Srbije na slavlje? Istina je. To je bilo pred polufinala. Čak su nas pitali, to je bilo i bila je jedna šala, Holanđani pred utakmicu sa Holandijom polufinale. Oni su videli kako mi jedemo, jer to je doneto na naš sto. Mi smo svi zajedno u Bankensali, sve ekipe jedu zajedno. I kada su videli, nije im bilo jasno šta je to drugačije. I prišao nam je doktor da pita i ja sam se onako našalila i rekla sam da je ovo nama hrana pred polufinale i finale. A on se onako gorko nasmeo i rekao, pa ti ne znam šta smo mi sad jeli. I onda je posle utakmice prišao našem fizioterapeutu i rekao, mora da ste nas pobedili zbog one hrane što ste jeli sinoć. A ćemo da otkrijemo ko je doneo jagnje. Doktor. Doktor. Pozdravljamo doktora. Ja samo mogu da ti kažem, evo sad kad si pomenula tu polufinalnu utakmicu, ja sam bila ovde u studiju i naravno jutarnji program je bio u toku. Jel vidiš tamo one ekrane? Na jednom, vidi koliko su daleko gore u režiji. E sad, na jednom od tih ekrana je bila utakmica. Naravno da odavde apsolutno je nemoguće videti, ali smo čuli po reakciji ljudi u režiji. Eto, vidiš kako smo mi pratili to. Znači, navijali su. Hvala puno. Hvala svima. Kako izgleda taj trenutak kada se završi jedno ovakvo prvenstvo i kada svaka treba da se okrene svom klubu? Kako izgleda taj rastanak? Teško će izgledati. Danas ćemo se okupiti večeras posle balkona, ići ćemo opet zajedno. Jer devojke putuju utorak i sredu, najdalje četvrtak. Svaka ide na svoju stranu, obaveze prema klubu, ali pa kasnimo. Inače, klubska sezona kreće u avgustu, tako da kasnimo već dosta. Ali taj prvi rastanak nam je težak. Mislim, kad ste 6 meseci zajedno, priželjkujete više da odete na drugu stranu, ali svakako to nam sa druge strane i fali, jer dugo smo zajedno i jednostavno se naviknemo jedne na druge, tako da mislim da će nam teško pasti ovaj rastanak. Ali je bar uz najveći osmeh, jer više od ovoga ne postoji. Nije moglo. Hvala od srca, od svih nas ovde iz jutarnjeg programa, što si došla kod nas. Nije bilo lako probuditi se, mada ti kažeš nije bilo sva tokom noći, što si bila naša gošća i što si nam učinila to zadovoljstvo. Eto da te vidimo sa tim. Hvala vama puno, hvala na pozivu. I nadam se da ćemo vas obradovati sljedeće godine i svih narednih godina. Obradovali ste vi nas, ja mislim, za do kraja života možemo da kažemo. Vaš uspeh se samo nastavlja. Što reče Sanja, taj tajfun ne može baš da se smiri tako lako. Pokrenule ste tu čudnu prirodnu reakciju. A večeras će imati prilike da vas vide svi koji to požele. Ja se nadam da će biti dosta ljudi iz Skupštine, zato što ne postoji više za jednog sportistu osim izlaska na balkon u našoj zemlji. Očekujemo to, naravno, zajedno sa radijom. Svi ste vi